Poštovane dame i gospodo, otvaram 188. sednicu Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. Sednici prisustuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored člana odbora, sednici prisustuje i dr. Kori Udovički, potpredsednik Vlade Republike Srbije, zajedno sa svojim saradnicima, ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Usvajanje zapisnika sa 187. sednice odbora. Prva tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave. Ko je za predloženi dnevni red, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi dnevni red. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda, predložem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 187. sednice odbora. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 187. sednice. Prelazimo na tačku dnevnog reda, na predlog zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave. Podnete ukupno 283 amandmana. Moj predlog je da ocenimo da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, izuzev amandmana koga su podneli poslanici iz poslaničke grupe Lige socijaldemokrata Vojvodine, koji se odnosi na član 48 predloga zakona. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da je amandman poslanika iz poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv 8, glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor većinom glasova ocenio da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da su preostali amandmani na ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su preostali amandmani na predlog zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa tačkom dnevnog reda, zaključujem 188. sednicu odbora i zahvaljujem se svima na učešću rada.